Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, kako kome. Zdravo ljudi. Evo danas odo da kupim neku hranu. Tačnije, odo po ćevape i odo po tepsiju bureka. Danas sam mislio da pričamo o hrani. Moje iskustvo sa hranom ovdje u Americi. Prvo ću reći kako mi je bilo kad sam ja došao prvi put, pa ću onda malo reći, ali to će već reći kakav je. Ja sam došao prvo u Newark, to je kod New Jersey, kod New Yorka, i tu sam morao na aerodromu da prenoćim. Zapravo nisam spavao, ali sam čekao ono kunjo. Ali sam ja zagladnio. I šta ću, ima tu neka hrana, nešto kao, radilo je do 12, ne znam, nijem sad. Pa rekao, idem uzeti neki sendvičak, nešto. Ja tam pogledam, nema, pardon, nema bog zna šta. Ima i neki sendvič, nešto okruglo, maljeno. I imaju neke krofnice, nema. Daj mi taj neki kako mala na zenička, na, daj mi taj jedan sendvičak i šta ću. Ajde, uzeo sam ja to pošto sam ja baš gladan. Ha, jedem ja to, ali ne sviđa se to meni, nešto je to unutra, to je deskalica nekako. A to je nešto ko namirisano parfema do mese, ja nemam pojma, nema ukusa, mirši ono, ima nešto. Ali nema ukus mesa, nema, nije slano, i ljutavo nešto. Ništa, ajde, šta ću sad, mislim, tu je na aerodrom, nemaš ti, rekao, Bog zna šta, vjerovatno, ajde dok ja dođem, rekao, vamo, pošto sam išao za Floridu. Rekao, da ja sam dođem, rekao, pa će ja naći sebi šta će ja jesti. I sutradan, let, Tampa, Florida. I stigao sam ja u Tempu. I tu dok sam se ono smjestio sve i rekao, ići jesti sad nešto. Nema šta, već sam ja gladan, ja nisam ni to jeo noćas kao što je bilo. Nije to ništa. Gladan sam. Nisam ništa pojio često od kada sam krenuo, od kada će izbosti. Ajde, kao reknu meni vam ovi moji, ima Chili's, neki restoran, aj reku dobro, šta ću sad tamo, aj reku nešto će biti kvalitetno, sigurno, reku ne može biti, reku restoran da nema šta pojesti, reku ako ostanem u restoran gladan svakam čad. I tuc muc, nađem ja ovaj, kao ribaj, beef, to je onako fini komad mesa. Šta ćeš još uz to? Pa imaju one, one morske neke stvari, ovako, onako, šta ću, daj mi neko, ima kao neki beans, ovaj, gra i ovaj, tempani krompir. Rekao, to ću ja. Da, zaboravio sam reći prije toga, prvo ti nude neki čips i neki saft umak, neki nešto, da će mi čip, daj čoveče mi da jedem. Ništa, ja to čekaj. I dočekam taj ovaj ribaj, to meso. I dobro, ajde ovaj, ali tako nema kruha, hljeba, nema hljeba. Kao ne ide tu hljeb, tako tu. O Bože, reku, svašta, pa nisam nikad jeo meso bez kruha. Ja bez kruha kad jedem kod da nisam nijao. I evo sam ja to sve počeo jesti. Nije loše. Ali nije slano. Traži tamo soli. Daj mi soli, daj mi nešto. Posolim ja to.
ja kako poče jest ono meso, nije ono pečeno unutra, sirovo. Šta je ovo, rekao? Pa kaže, to moraš, kaže, reći. Ako hoćeš, baš pečeno, ili ako ne rekneš, onda oni pravi ono po svome, kao polupečeno. Vidim ja, žut sve je to jeti. Tako da sam ja to jeo, malte ne i plako. Jedi i plači u sebi. Joj majko, rekao, moja djeja, rekao, dođi. Pa nemaju ni kruva, nemaju ni hrane, tolika, rekao, zemlja. Rekao, ostat ja ovdje, bogam gladan. Jer kod nas si malena zemlja, ali kad se stavi jesti, imaš i ovog i onog i svega i hljeba i nema da nema. Ništa, ajde, pojao sam ja to, jeo, došao kući. Spavao ujutru, treba doručkovat. A ja već imam loše iskustvo sa tim, sa tom hranom. Ajde, gledao ja na tim filmovima taj McDonald's, hamburgere te i to, rekao. Ajde to, rekao, makar ima ono hljeba. Ajde, uzmem ja to. Isto je onako, ono, ljutavo nešto, nije to nešto. Dobro, ja znam da to nije zdravo, ali rekao sam da se može jesti. Isto nije bilo slano i morao posoliti, traži soli. Onda kečapa nekog, isto nešto, to sladunjavo. A ja inače slatko, baš sam se potrefio. Ja slatko ne mogu, nemam šećer, nego ne podnosim ga organski. Desim se nešto kao da ujutru popijete 5 kafa na gladan stomak. I dobijem onu neku drhtavicu, hladan znoj i mučninu i tako. Tako dalje. Uglavnom ne podnosim slatko. I pojio sam ja to, ali nije to to. I da, to je, kad sam ja to uzeo, to je malješno nešto. Kako rekao, ovako maleno na filmovima baš bilo veliko. Veliki hamburger. Ovo nije ništa. Ja sam morao 3 uzeti. Ne mogu ja od jednog gladan. Šta ću? I ništa, ajde, to sam ja pojio, posolio malo, nekako sam ja to, ajde, preko uzeti jaja i uzeti hljeba i neke kobasce, rekao. Odem ja to sve, uf, rekao, sad je dobra. To je sljedeći već dan, ne znam, nija. Napravio ja jaja, kobasce ispržio, kru je tu, lijep, dobro mi je ubost, mi ćemo kru. Pa mi je navika. Uf, izgleda dobro. Sjedi, jedi. Krenuo jest, zagrizo onaj kru, on sladak. Uzet ću, sklonit ovaj lijep, neću ni jest lijep, daj poješću ovo jaj i kobasicu. Noraš nešto. Jaje, dobro, fino, stavio sam ja tu malo vegete, malo soli, to je super. Kobasicu, tap, kad ona, opet na parfemisano nešto. Ima neku aromu, nešto, te arome dodati, ništa. Internet, vidi kako se pravi pasulj, vidi kako se pravi krompir čorba, kako ovo, kako ono. Nikad ja pasulj pravio nisam ni krompir čorba, ali sam ja morao naučiti. I počeo pratiti te čorbe. I onda u međuvremenu sam ja našao hljeb, Chicago Italian se zove. Nakon isječen bijeli hljeb, neko probaš taj, probao, dobar. Ono, kako meni odgovara, nije sladak, nema aroma, nema ništa, čisto, dobro. Uf. I tako da je mene to nateralo da sam ja što više pravio ovaj hranu sam. To je jedna moja priča sa tom hranom, ja sam borbu vodio. I sreća, pošto evo rekao sam vam, idem sad po ćevape, sad vi razmišljate kako ćevape.
dok ne upoznaš malo kraj, pa vidiš da ima naši ljudi, da drže prodavnice, neki naši ljudi, mislim Balkanci. Tako da se onda malo naučiš to sve i snalaziš se. Ali, znači, kad dolazite ovdje, što se tiče hrane, ako ste ko i ja, ne volite još slatko, to je robija. Morate, znači, biti spremni malo naučiti, pogotovo bar da naučite na tu lišće, ono, uz vegetarijansku tu hranu, neku, ja i to ne mogu. Mogu pojesti salatu, malo neku uz meso, ali ne mogu da jedem sad, da živim od toga. Tako da, odo sad po ćevape. Evo ga. Ćevapi su dobri. Još ako i znate pripremiti, super. Uzeo je majster 100 komada ćevapa. Ali dobro, smrznuti su oni i onda mogu u zamrzivač. I odvojite koliko treba i to je to. E, sad ćemo ići po burek. Ajmo po burek, u Boga mi je ugrijala, ja se obukao. Jutro se bilo malo prohladno. Klima tu. Ležeći. Da. Počeo sam o hrani. Hrana je, ljudi, ovdje toliko, toliko drugačija od naše. Znači, oni što god su mogli po šećerci, to je po šećereno. Suho meso. Ja uzem fino komad suho mesa. Ono, ok, super izgleda. I počeo da, bajrak, malo ja suho to meso volim da prepržim u tavi. Bacio, prepržio, mirši inako fino. Počeo jesti. Slatko, čovječe, bukvalno slatko. Kao da si ga stavio u med. Valjda oni dodaju, da li oni stavljaju slatki neki pac to meso ili dime na nekom posebnom drvetu, ja to ne znam. Uglavnom, ja sam to bacio. Ja nisam mogao to da jedem i to je to. Znači, suvo meso, to kod njih ništa. Evo burek, ali sam morao uzeti još nešto.
Uzeo sam ljudi i pogaču. Neka je. Znači, ako imate sreću da ste blizu naših ljudi koji imaju svoje trgovine, buregđinice, roštiljnice, ako ste takve sreće da su naši ljudi oko vas, onda ste dobro prošli. Znači, ja sam se obezbijedio sad za nekoliko dana, ćevapa ima 100 komadića i da uzeo sam ovu sad pogaču u ovoj drugoj prodavnici. Burek sam uzeo onaj iz Tevsije, on dođe $12, baš ima ga dosta na najesci. I onda sam ugledao tu finu jednu pogačicu, rekao daj mi to, nek se nađe. Ljudno, ostašmo. Šofera ima, gledaju lijevo, gledaju desno i onda promaši svjetlo. Jedino što ovdje dobro, kad je crveno, a trebate skretati desno, a nema one strelce, znači ne morate čekati na crvenom da skrenete desno. Znači, možete na crvenom, znači skrenem desno, iako nema strelicu. To je dobro. Po pravilu školski bi trebao da čekaš, ali u praksi se to ne čeka. Ovdje na planetu. Znači, za to vraćanje stvari kod nje ovdje nije problem. Znači, vi možete bilo koju stvar kupiti, bilo koje, ono, 99% trgovinama, koliko ja znam, ja sam vraćao neke stvari. Uglavnom, znači, do mjesec dana vi možete vraćati, ne znam, kupite usivač, radili ste malo sa njim, ne sviđa vam se, šta ja znam. Čuvajte kutiju, vratite, spakujte, očiste sve, donesite račun, vraćaju vam. Ili pare, ili zamijeniti, nije niki problem. To je ovdje jako dobra stvar. Mada tako ti možeš koristiti stvari, pa vraćati. Koristiš 20 dana, vratiš, pa kupiš drugu, zamijeneš i tako. Eto ljudi, to bilo to za danas. Budite mi pozdravljeni. Pa vidimo se u sljedećem videu. Ćao.